Ovčiji tor. Biblijske priče sa Lukom i Ivom. Evanđelje po Jovanu 10. Kroz jedna vrata, jeste. A sad ćete da vidite kako će i svi da uđu kroz jedna vrata. Pogledajte koliko je to ovaca. Pogledajte, vidite, svi ulaze kroz jedna vrata. Jel vidite vi to? Svi kroz jedna vrata, vidi koliko ih. Pogledaj, milioni ovaca, svi kroz jedna vrata ulaze u tor. To je tor, vidite tu ogradu. Vidite ogradu. Oni ulaze u ovčiji tor. Vidi, jedna vrata, pogledajte samo. Jedna vrata i sve te ovce znaju, a pastir ih usmerava. I oni svi ulaze na jedna vrata. Koliko ih to već ima? Na videu vidimo da je tor ograđen sa običnom ogradom, ali nekada da bi pastir zaštitio svoje ovce, on je stavljao kameni zid, kao što možete da vidite na slici. Kameni zid je štitio ovce od lopova, pljačkaša, od vukova i od onih koji su hteli da ih povrede. Evo ga ovako, ovo je priča o ovcama, o toru, o vratima. Znači, to treba da zapamtite. Ova priča je iz Evanđelja po Jovanu, 10. glava. Da li ste vi sada shvatili šta je to tor? Da. Tamo. Ograda jeste, tamo koja čuva ovce, je li tako? Evo ovako. Počinjem. Zaista kažem vam, ko u ovčiji tor ne ulazi na vrata, nego preskače na nekom drugom mestu, taj je lopov i pljačkaš. A onaj ko ulazi na vrata, pastir je ovcama. Njemu vrata otvara i ovce slušaju njegov glas. On svoje ovce zove po imenu i izvodi ih. A kad sve svoje izvede, ide pred njima i ovce idu za njim, jer poznaju njegov glas. A za strancem neće ići, nego će pobeći od njega, jer ne znaju glas stranca. Isus im je ispričao to poređenje, ali oni nisu shvatili šta im je time hteo reći. Zato je Isus opet rekao: Zaista kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji su došli pre mene lopovi su i pljačkaši, ali ovce ih nisu slušale. Ja sam vrata. Ko uđe kroz mene, bit će spašen. Ko je to vrata u ovoj priči? Isus. A kako Isus može da bude vrata? Pa su shvatili to ljudi kad je on njima to pričao? Shvatili oni kako može Isus da bude vrata? Pa Isus je čovek. Probojan je? Kako misliš probojan? Možeš proći kroz njega? Kroz njega. Možeš proći kroz njega, aha. Luka, šta ti misliš? Kako to sad Isus čovek, a vrata? Zato što možeš proći kroz njega. I ti misliš da možeš proći kroz Isusa, jel da? Pa sad ja ne znam, to meni nije jasno. Zato ni njima nije bilo jasno, jel da? Pa i oni su se zbunili, gledaju. I zato je on njima rekao da je on vrata. Da bi ljudi shvatili da je nije on sad mislio zapravo. Nego je to sve bilo simbolično. A šta to znači simbolično? To znači da ni ovce nisu bile prave ovce koje prolaze kroz Isusa, jel tako?
nego su to verni ljudi. Ovce su u ovoj priči predstavljeni kao verni ljudi. Jeste li vas dvojica verni? Da. Jeste, je li tako? Hajde onda mi da pokažemo kome smo verni, ko je naš Gospod i ko je vrata za spasenje. Svaka ovca zna ko su vrata ta. Veruj Isusu, bit će spašen, znaj.